Budi prisutan, budi najprisutniji, radi sve što možeš. Kada damo sve od sebe da pružimo i primimo ljubav, ne može ništa pogrešno da ode kada izaberemo ljubav. Ako ti kažeš detetu ili ženi, nemoj sada, pusti, ja moram ovo, promašili su na ovo. Zato što ako 9 sati sediš i radiš na nečemu, ovo sam ja iz ličnog iskustva, zato kažem, zato sam ovo zapisao u oktobru. Ako ti sedneš i 9 sati forsiraš neki posao, možda samo budeš anksiozan i ne ide sve kako treba. Ako si 9 sati sa ženom, i ako imaš dete, ili ako je trudna, ili ako nemate ništa, znači sa njom si i sve super, neka ideja može ti padne na pamet i sad trebamo završiti ono što nisam mogu zadevati. To je moje lično iskustvo, mišljenje i ja u to verujem. Sad, ako neko misli da treba da radi 24 sata na dan, da bi nešto postigao, super, ali koga biraš prvo? Da li prvo biraš ljubav ili novac? Koga voliš više?